specijalnost. Kakvi ste sa doktorom Kon? Pa dobro, mislim, nismo imali mi nikakav lični sukob, mislim, apsolutno ne. Mi smo imali onaj sukob od ranije, koji je tinja i on će tinjati uvek oko te vakcinacije. To ja smatram da je obavezna vakcinacija nešto što nije u skladu sa etičkim principima, mislim. Šta znači da piše tamo na onome kad dođeš na vakcinaciju upoznat sa rizicima po članu 28 i tako dalje, onda obavezno primiš. Što te upoznaje s rizikom ako ne možeš da odbiješ. Nećete primiti vakcinu protiv korone kad bude stigla? Pa ne. Ovo što sam pratio, sva ispitivanja su toliko na traške idu da to je neverovatno, mislim. Znači, praktično nema ni jedne vakcine koja do sad nije imala bar par skandala. Znači, skoro ni jedna nema. Recimo, ova ruska vakcina, ja kažem, ja sam rusofil kao, ali ne bi primio ni rusku vakcinu, apsolutno. Njihov profesor Čučalin, koji je akademik, znači predsjednik njihovog udruženja pulmologa, Rusije je podneo ostavku zbog te vakcine. Rekao je da je način na koji je ona napravljena i testovi su takvi da on smatra da je to sramota. Ali ja to shvatam kao politiku, znaš. Rusi su izbacili vakcinu da bi sprečili da im vakcina stigne sa zapada. Ja mislim tako to shvatam u stvari, u suštini. I Putin je napravio onaj fazon što je ponudio Ujedinim nacijama da ih sve vakciniše ruskom vakcinom besplatno, poklonit će im za svo osoblje Ujedinjenih nacija. Oni su odbili jednoglasno, to je interesantno. Znači, niko nije hteo da primi vakcinu. Ti što se najviše zalažu za vakcinaciju, oni nekako slabo primaju vakcine. Pa ne znam da li sam imao, nisam se testirao. Što bi se testirao? Pa ne, pa to je besmisleno. Što bi se testirao? Testiraš se da znaš zbog terapije, jel tako? Znači, ako imaš teži oblik bolesti, opet se vraćam na to, visoka temperatura, teško disanje, znaci zapaljenja pluća na plućima, da bi znao da li da pijem klorokin, ja bi uradio test, ili tako? A ovako, kad imaš, mislim, 2 dana nisku temperaturicu, nešto malo te prolazi jeze i prođeš, to zove prehlada kod nas, ili tako? Pri tome za prehladu vitamin C, cink, ili tako, i crna zova. Znači, najveći broj pacijenata znamo od ovih mlađih ima blagu kliničku sliku, može se leči kući, jel tako, nema potrebe da leži. Pa na kraju, mi ove obično zapaljenja pluća od uvek smo lečili u kućnim uslovima. Mnogo je teško povući granicu. Naročito sad, kad je napravljena kod jednog dela stanovništva potpuna psihoza, da je virus neverovatno smrtonosan. Meni je to neverovatno da posle 8 meseci epidemije mi dalje pričamo kako je virus nepoznat, što je besmisleno. Mislim, kako je nepoznat, mi sve znamo o njemu, jel tako? Malte ne sve.